Procedura za promenu ličnih podataka je, po rečima zaposlenih u opštinskoj upravi, prilično jednostavna, bar na papiru. U protekle dve godine podnosioci zahteva su u najvećem broju slučajeva smatrali da će tako dobiti lakše vizu za inostranstvo. Ove godine uglavnom se traži promena zbog raskida bračnog ugovora ili iz ličnih razloga. Na osnovu čega se vrši promena ličnog imena i prezimena i šta je potrebno dokumentaciji? Zavisno koja je vrsta promene imena i prezimena. Promena prezimena se vrši posle razvoda braka, potrebna je pravosnažna sudska presuda i potrebna je lična karta osobe koja se vraća na prezime pre zaključenja braka u roku od 2 meseca. Ako je prošao taj rok, onda se podnosi jedan drugi obrazac i onda se to putem rešenja vrši promena ličnog imena i prezimena. Ako je neki drugi razlog? Ako je neki drugi razlog, znači u suštini se sve putem rešenja menja. A recite mi, koliko je novca potrebno nekome da bi mogu da promeni svoje lično imena? Pa nije puno, ja ne znam, mislim da je oko 2000 dinara da je. Da li ima dosta onih koji žele da promene svoje ime i prezime? Pa ranije godine je bilo više, sad retko, ali ima. Pravo na promenu ličnog imena ima svako lice koje je navršilo 15. godinu života, ali i 10-godišnje dete uz saglasnost roditelja ili staratelja. Za promenu prezimena maloletniku treba odobrenje roditelja čije prezime nosi ili da se čeka punoletstvo.